I pozdrav svima sa Blog D3 Entertainment kanala. Danas ćemo praviti picu. Zapratite nas, pišite komentar i bacite like. Ajmo. Prvo izvadimo koru. Onda stavimo kečapa. Možete uzeti kašiku, razmazati kečap na podlogu pice. Tako. Onda ide origan. Neko voli više, neko voli manje. Kako ko voli, tako i nek stavi. Sad uzet ćemo rendalicu i salamu. I izredan ćemo salamu. Može šunka, može. U principu može sve. Zavisi šta ko voli, može da stavi na picu, ne mora to da bude salama. Može da bude i šunka, i pršuta, i čajna, i kulen, ili sve to izmešano. Zavisi kako ko voli. Ukusi su različiti. I kad izrandamo salamu, onda ćemo naravno staviti pečurke. Svugde pomalo, da ne bude sve na jednom mestu, naravno. Masline, naravno masline. Možda neko voli, neko ne, ali ja volim. Poređem to svugde pomalo. Isto da ima svugde i naravno
sir. Tako je. Kačkavaj, biljni. Koji volite. I također ga izrandamo preko. Da. I otprilike pizza je spremna da se peče. Sad ćemo je ubaciti u rernu. I naravno pre toga uključimo rernu na 250 stepeni na maks da se greje da bi mogli da ubacimo picu u vruću rernu. I pizza je spremna. Bacit ćemo je u rernu koja je vrela. I sad čekamo jedno, 10 minuta, tačnije dok se ne istopi sir. I naravno uzmite krpu kad vadite picu, jer je vruće. Nemojte golim rukama. Kao što vidite, pizza je gotova. Uzet ćemo nož i isjeći ćemo picu na parčiće. Ja volim reckavi nož, nekako mi s njim lakše, ali ko kako voli, ko kako hoće, ko kako zna. Ko ne zna, neka pogleda videa pa će naučiti. Pa tako. To je to. 4 parčice. Deco, pizza je gotova. Jel ćete da jedete? Da.